Pozdrav svima, dobrodošli u prvu epizodu podcasta na temu logistike i osiguranja. Ovo je mesto gde ćemo deliti iskustva i znanje iz prakse na temu prava, rizika, osiguranja, transporta, odgovornosti i sudske prakse ili ti suda i naravno sa stručnjacima koji dolaze iz ovih sfera poslovanja. Ja sam Ana Milinović, a vi gledate Protos. Danas sam odlučila da vodimo razgovor o nekim osnovama organizacije drumskog transporta sa aspekta špeditera, prevoznika ili vlasnika robe i ova tema će biti korisna za sve oni koji se bave uvozom i izvoznom distribucijom robe kako bi pokupili korisne savete kako da kontrolišete rizike i upravljate rizicima za očuvanje vašeg poslovanja. Takođe, kako efikasno organizovati transport i kako uzeti u obzir da se izbegnu svi mogući gubici u toku organizacije. Danas pričamo sa profesionalcem preko 10 godina iskustva u logistici i međunarodnoj špediciji. Radila je sa klijentima iz Evrope, Azije, Amerike i najviše je pretežno bila fokusirana na rad sa klijentima iz autoindustrije, što je poznato da je to negde najzahtevniji i da kažem najrizičnije isporuke. Tako da danas, tema koju sam spremila za danas je ispod cerade, priče špeditera sa aspekta prakse i zašto osiguranje nije luksuz. Moja gošća danas je Hristina Đorđević. Zdravo Hristina, dobrodošla u moj podcast. Zdravo Ana. Na prvom mjestu želim da ti se zahvalim što sam deo tvoje prve epizode. Želim da ti poželim sreću u daljem radu i sasvim sam sigurna da ćeš imati uspeha u ovom segmentu svog poslovanja, obzirom da smo imali prilike da sarađujemo na mnogim poslovima, tako da ne sumnjam da će ovaj razgovor biti vrlo konstruktivan i možda poučan za neke ljude koji su u lancima, uključeni u lance isporuka. Ja sam negde temu već najavila i mogli bi možda da počnemo od toga s obzirom da ti nisi celu svoju karijeru provela u svetu logistike i transporta generalno. Eto, čisto da bi ti publika malo bolje upoznala, da nam ispričaš kako si uopšte ušla u svet logistike i šta te je tu zadržalo. Pa eto, to je, da kažem, vrlo interesantno pitanje, ali kao i mnoge stvari u životu desilo se slučajno. Ja jesam tehničko lice, po struci jesam inženjer, ali ne neko ko se bavi transportom, nisam saobraćajni inženjer. U svet logistike sam došla nekim spletom okolnosti i prosto zavoljela tu profesiju. Da kažem jednostavno, to je nešto što se ljudima uvlači pod kožu. To je jedno dinamično okruženje. Svaki radni dan je drugačiji od prethodnog i svaki dan se susrećemo sa nekim novim izazovima na poslu. Voljela sam da govorim da je to jedna vruća stolica. Ujutru kada dođemo na posao, mi ne znamo kuda će nas dan odvesti. Pogotovo što su u pitanju bile mahom isporuke za automobilsku industriju koja je vrlo zahtevna i rokovi, da kažem, ponekad, nažalost, i nerealni. Kako izgleda jedna organizacija transporta pošiljke, na primjer, ja sam klijent, angažujem tebe kao špeditera, da mi sve organizuješ izvoz za Nemačku, neka proizvodnja u Srbiji, nekih delova za autoindustriju, s obzirom da u tom imaš najviše iskustva, pretpostavljam i najviše negde možeš da nas negde uvedeš u neke konkretne uvide iz prakse. Pa za početak postoje dva aspekta kako se organizuje transport. Da li su to on-spot upiti, znači klijent ima potrebu za nekim upitom koji je van određenih ruta i van određenih zahteva ili su to unapred ugovoreni poslovi. Ali bilo kako bilo, kada postoji potreba da se vozilo postavi na utovar, u tom trenutku kreće se sa organizacijom transporta. Kada se krene sa organizacijom transporta, neophodno je da znamo za početak vreme utovara, datum utovara, da li je to neki, da kažem, terminski utovar i kakvi su rokovi isporuka. Kada pitate klijente u automobilskoj industriji za kada im treba isporuka, uglavnom je odgovor za juče. I to je, da kažemo, najizazovniji deo ovoga posla.
Da, stalno neka neizvesnost, jer ti moraš na neki način da se obavežeš klijentu da će sve biti u roku, a zapravo zavisiš od drugih ako angažuješ eventualno podizvođača u organizaciji celog tog procesa. Pa to je sad u zavisnosti kako je jedna logistička kompanija, da kažem, organizovana. Da li postoji sopstveni vozni park, da li se koriste podizvođači. Ako se koriste podizvođači, uglavnom su to komitovani podizvođači koji su isprofilisani za tu vrstu isporuka. Obično velike korporacije biraju špeditera za organizaciju transporta, ne toliko direktno sa prevoznikom, evo ispravim ako grešim. Čisto negde zbog sigurnosti i pouzdanosti poslovanja i što su uvek špedicije, mnogo da kažem negde veće kompanije koje imaju i bolju solventnost i bonitet u slučaju neke veće katastrofe, štete i tako dalje. Šta je to što, na primjer, se ti u svom poslu susrećeš sa klijentima, koji su to podaci koji oni tebi treba da dostave da bi ti mogla da kreneš dalje da radiš svoj deo posla? Šta je to što je važno, a što možda ne možeš uvijek da dobiješ od klijenata? I kako to dalje funkcioniš? Pa, nalog za transport je zapravo početak cele te organizacije. Nalog za transport s jedne strane može delovati nekome jednostavno, a s druge strane sadrži osnovne podatke koji su jednom vozaču, da kažem, neka vodilja na svojoj ruti. Nalog za transport sadrži kako podatke o mestu utovara, datumu utovara, ukoliko postoje neke specifičnosti kao što je termin utovara, obavezno poštanski broj. U ovoj struci je neverovatno bitan poštanski broj grada gde se vrši utovar, države naravno. Ako pričamo o izvozu, ajde da krenemo od toga. Ići ćemo, ja bih sada krenula sa jednim običnim izvozom drumskog transporta, velikog vozila, koji je po meni nešto što je najuobičajenije. Znači imamo veliko vozilo. Šleper, 24 tone. U automobilskoj industriji je to mega. U automobilskoj industriji je to mega. A koliko mega tona ima? Mega ima nosivost isto kao i šleper. To ti je do 24 tone nosivosti, ali bitna je visina tovarnog prostora. I to je zapravo vrsta vozila koje se bira za tu vrstu robe. Vrsta prikolice. Ajde sad da ne ulazimo preterano u detalje kakav je trak. Trak mora imati određen... Prikolica zapravo, ne može svaka prikolica da se prikači na svaki trak, ali evo pričat ćemo o mega vozilima ili varijusima, gde je nosivost ista kao i kod šlepera, ali je razlika u visini tovarnog prostora. Automobilska industrija najčešće ima robu koja se pakuje u 3 reda i tu su do 2,953 metra neophodne visine tovarnog prostora. Znači da prikolica može da vuče teret, vozi teret do 3 metra tovarnog prostora, dok su šleperi manje visine, od 2,75 pa 2,85, zavisi kako koji, ali ovo nekome možda deluje 10 cm manje više, ali u transportu to itekako znači, jer može se desiti da postavimo neuslovno vozilo. Da, taj deo me zanima, kada klijent tebi pošalje nalog sa instrukcijama šta želja mu se preveze, od kad do kad. Špediter je taj koji u suštini poslu odgovara ukoliko je postavio neadekvatno vozilo za tu vrstu robe, ali opet je negde klijent, odnosno pošiljalac, obavezan da vas uputi kakva je vrsta robe i kakav režim i generalno proces transporta zahteva sistem. Tako je, zato što nalogodavac, u ovom slučaju klijent, je taj koji daje osnovne logističke podatke. Šta znači treba mi vozilo? Koje vozilo? Koliko robe? Koja je nosivost? Koja je težina? Dakle, transportni nalog je nešto u čemu se sadrže svi osnovni podaci vezani za transport robe. Krenuli smo od mesta utovara, mesta izvozne carine. Vrlo je bitno navesti kod carinarnice izvozne, špeditera kome se vozač javlja sa tačnim podacima. Isto tako, sa druge strane, moramo imati datum istovara. Ukoliko postoji terminski istovar, navesti vreme terminskog istovara, poštanski kod ponovo, grada, država i, naravno, uvozna carinarnica
U ovom poslu je vrlo bitno znati koja je carinarnica zadužena za carinjenje predmetne pošiljke. Zato što to dalje otvara neka druga pitanja koja su bitna za tranzitna dokumenta, ali u ovom sad delu nećemo ulaziti toliko u suštinu, ali bitan nam je kod uvozne carinarnice kao i špediter koji će vršiti uslugu uvoznog carinjenja. Pored svega toga, neophodno je navesti količinu robe, paletažu, da kažem, ako su to neke standardne, evo recimo da su u pitanju euro palete koje su unificirane, 120-80, pa je sad bitna visina, da li su složive, nesložive, težina pošiljke, što po paleti, što ukupno i vrsta robe i ono što ti posebno voliš u tvom poslu, a to je vrednost robe. Ali klijenti imaju uopšte ideju da treba da osiguraju robu koju šalju na put ili se to možda na neke druge načine rešava? Koliko je to bitno za špeditera? Da li negde možeš tu da nam napraviš neki uvid iz svoje prakse, iz onoga što se ti imala od pošiljaka koje su možda putovale neosigurane, pa je nastao neki problem umeđu vremenu, da ne kažem izazov? Pa zapravo imala sam jako puno problema. Kada pričamo o izvozu, svaki izvoznik u Srbiji, ajde posmatrat ćemo velike sisteme, fabrike. Oni otprilike znaju plus minus vrednost robe, 50-100 hiljada eura, da ne licitiramo sada sa tačnim brojevima, ali u automobilskoj industriji postoji jedna specifičnost, a to je da je roba izuzetno laka. Da, to može biti problem. Da, i sa aspekta osiguranja to jeste problem kada pošiljka nije osigurana. To je dodatni problem. Naravno da je dodatni problem, zato što mi imamo jedan pun utovar, evo recimo spomenutog mega vozila, gde vi imate pun utovar i težinu od 5 do 7, najviše 10 tona robe, izuzetno velike vrednosti. Ako se dođe do oštećenja, ti vrlo dobro znaš kako se naplaćuje to po CMR policiji ukoliko se ustanovi da je prevoznik kriv za oštećenje. Znači imamo po kilogramu 10 eura. Mnogo kompanija, nažalost, nema svest o osiguranju robe. Prosto ne razmišljaju o tome dok se problem ne desi. A kada se problem desi, onda bojim se da je kasno. Jer i kada se čak utvrdi da je šteta u potpunosti nastala, to je daleko ispod onoga što je zapravo vrednost robe. Tako da u tom smislu je bitno negde da uvek klijentima da se sugeriše da ugovore dodatno osiguranje, odnosno cargo osiguranje, to je zapravo imovinsko osiguranje robe i to osiguranje ne podlaže proceni da li postoji odgovornost prevoznika ili ne. Znači, to je sve što se desi na tvojoj robi od tačke A do tačke B i u suštini interes koji ima da osigura takvu polisu je vlasnik robe, jer vlasnik robe ima interes da njegova roba stigne u istovetnom stanju kakvom je otpremljena. Međutim, to je nezgodno što generalno sad i naši ljudi na Balkanu čim nešto dodatno moraju da plate, odmah zamišljaju da su to neke basoslovne cifre koje, eto, prosto osiguranje je statistika i verovatnoća i daj Bože da se rizik ne ostvari, ali negde smatram da je uvek bolje napraviti preventivu. Tako da, čisto i to hoću da napomenem da te premije kod osiguranja roba uopšte ne moraju biti visoke, posebno ukoliko, na primjer, klijent radi redovno osiguranja te robe, uvek može da se napravi i adekvatna polisa, tako da zapravo svi u lancu negde budemo osigurani. I prevoznik, i špediter, i klijent na kraju krajeva da bude zadovoljan. Tako je. Da kažem, veliki ti sistemi najčešće uopšte ne razmišljaju o tome. Sve je to super dok transport teče, da kažem, idealno, ali podložen je različitim uticajima i višom silom i saobraćajnim nezgodama i svašta smo imale, evo i nas dve u našoj praksi. Imali smo nekoliko slučajeva. Jeste i to, nažalost, i vrlo, da kažem, teških, zahtevnih. Ali kroz to smo učili koliko je osiguranje bitno. Međutim,
nažalost, veliki sistemi, što veliki, što mali, transport smatraju negde na kraju lanca, sam transport, a da ne pričamo o osiguranju. Oni smatraju to kao nepotrebni trošak, a zapravo jedino što njih u principu štiti. S druge strane, prevoznici, vozari, kako god ih ko nazvao, su ljudi koji imaju svoje CMR polise. I kada se utvrdi da su oni krivi za oštećenje robe, objasnila si već po kom osnovu se to naplaćuje. Međutim, veliki sistemi vole da se bave, pa, bit ću slobodna da kažem, tim nekim pregovorima, zarad partnerskih odnosa, pa zarad ovog, pa zarad onog, prosto... Toga se sete kad nastane šteta, zapravo. Tako je, kad nastane šteta i kad neko treba da gasi taj požar i onda dobijamo neke basnoslovne cifre za koje jedna logistička kompanija u jednom trenutku ne snosi trošak, a oni bi zapravo bili pokriveni u potpunosti da su jednostavno osigurali svoju robu, koju su oni odbili da osiguraju. I ja se sa time susrećem, evo, i dan danas. Imam situaciju gde na zbirnom transportu, zbirni transport, to je da kažem, jeftinija vrsta transporta, ali to je transport koji podrazumeva minimum 3 utovara, 2 huba. Veliki rizik. Jeste, veliki rizik. I ako ti sada kupuješ jednu, da kažem, CNC mašinu, laser, šta god, plaćaš 150.000 eura. Meni na pamet danas ne bi palo da uzmem to na zbirni transport. Ako sam već odlučio da idem u investiciju od 150.000 eura i da ja sad dolazim u situaciju, opet da ne licitiram ciframa, ali da platim transport 300-400 eura, da pristanem na jedno 3 pretovara i da odbijem da osiguram robu. Kako utvrditi gde je šteta nastala i kako se naplatiti? Tako je. I ne samo to, ti zbirni transporti se obično i ako klijenti angažuju špeditera, organizuju opet preko nekih podizvođača i tu se uvek odgovara po CMR konvenciji. Znači, nema po fakturnoj vrednosti robe i zato je tu zapravo neophodno ugovoriti kargo, odnosno dodatno osiguranje robe u transportu. Sad ja bih da se vratim generalno na ovo osiguranje transporta i zanimalo bi me u tom delu u vezi očekivanja klijenata. Kada se jave pošto poznato je da mi svi ovde radimo, treba mi danas za preključe, ne mogu da kažem ni za juče, sad se malo sve ubrzalo. U svakom slučaju, zanima me kako se eventualno vi borite sa nekim, da kažem, ako mogu tako da kažem, nerealnim zahtevima klijenata, u suštini da neka roba treba da se preveze u nekim rokovima koji nisu možda baš adekvatni, na nekim rutama koje nisu adekvatne. Kako se borite sa tim nekim zahtevima klijenata, a da ne upadnete u rizik kašnjenja pošiljke i eventualno stajanja proizvodnje, pošto je za autoindustriju to vrlo karakterističan rizik? Da, za autoindustriju je, što se kaže, stajanje proizvodnje. To je tačka kraj. Stajanje proizvodne linije. Zato sam, i vratit ću se na početak priče, vruća stolica. Znači, krenemo na posao bez ikakve ideje šta će nas tog dana snaći. Bitno je ne gubiti kontrolu, vladati situacijom, suočiti klijenta sa onim što je realno, sa onim što se očekuje, pomiriti to sve negde zajedno i klijenta u svakom trenutku opskrbljivati osnovnim informacijama sa kojima može da rukovodi i krajnjem kupcu daje druge informacije. Zato što preveliki teret, moram reći, se u ovom trenutku stavlja i na same prevoznike i vozače, čije zanimanje tu negde, nažalost, dođe na kraju lanca, a ključno je. To su ljudi koji kod mene lično uživaju veliko poštovanje, jer nije samo sesti u kamion i voziti ga. Tako je, slažem se. To su ljudi na kojima je velika odgovornost. Dugo čekaju na utovarima, dugo čekaju na granicama, dugo čekaju na carinama, dugo čekaju na kraju na istovarima. I
prosto nekako se izgubila ta, ne mogu reći ljudskost, ali te kamione ne voze roboti. To su ljudi od krvi i mesa i treba imati razumevanja i za njih i ono što oni preživljavaju tokom jednog transporta. Znači, bitno je klijentu u svakom trenutku objasniti šta je realno i šta nije realno. Znači, ne potvrditi i ne ući u rizik, bitno je rukovođenje rizikom. Tako je. Baš upravo iz toga što se štiti kuća za koju radiš i štiti prevoznik koji za tebe radi. Tako je. Ako to nije prevoznik iz tvoje matične kuće, pod pretpostavkom da špedicija nema svoj vozni park. Ali i ako ima, znači, bitno je, da kažem, zaštititi prevoznika. Ne sad gradimo kineske zidove i nećemo da ulećemo u rizike, ali zna se šta je realno, šta nije realno. I klijent vrlo često zna šta je realno, šta nije realno. I tu novac ne nadomešćuje to što njemu treba. Jer granica ne može da se preleti. Jasno. Ako mi naiđemo na 8 km granice, pa prođemo, pokušamo sa alternativnim prelazom, pa i tamo 6 km granice. Da, glasa šta je manje zlo u suštini. Jeste, jedan logističar ozbiljan će u svakom trenutku proceniti i voditi tog vozača. Ja lično sam do sada u svom, da kažem, ove strane radnom veku često bila na vezi i sa vozačima, i noću, i danju, i u 2 ujutru, i 4 ujutru. Da kažem, čuvamo im leđa. Ako ja procenim da nije dobro da idu na taj prelaz, da idu na drugi prelaz, znači mi uradimo sve što je do nas da se te neke kritične tačke zaobiđu, ali opet gledajmo šta je realno, jer to je kamion, nije avion. Da, i ono što je negde, da kažem, najveći red flag ovog posla, da kažem, kojim se bavimo i vi koji radite u špedicije, a i mi koji se bavimo osiguranjem, je ta neka neizvesnost stalna, posebno vi koji radite u organizaciji transporta i to da li će stići na carinu na vreme, da li će ostati vikenda, noći, da li će se vraćati prazan ili će da mu se obezbedi i roba u povratku, ali mene ovako zanima, po tvom mišljenju, koje su, i na osnovu tvojeg iskustva sad, koje su to najčešće smetnje u toku transporta koje mogu značajno uticati da dođe do oštećenja robe, do zakašnjenja robe ili čak možda krađe. Znači tu najviše mislim negde na one, da kažem, vremenske nepogode, saobraćajna zagušenja. Šta se dešava na carini kad je popunjen pogrešno tovarni list, na primer? Jedno su oštećenja robe. Jedno je oštećenje robe. A sasvim drugo je ako je neispravna dokumentacija. Ako je neki podatak, na primjer, nije usklađen na CMR tovarnom listu, to carina... Znači, ako se ne slaže faktura, ex dokument, CMR, ako se kilaže ne slažu, vozilo automatski blokirano na granici dok se ne utvrdi greška. To može da traje dan, 2, 3, šta god, dešava se da nije dobar. U praksi ima svega. I ja sam prošla kroz raznorazne primere. Ako ne valja ex dokument, to je ovako popriličan problem i može da traje, jer taj ex dokument mora da se stornira, da se pravi novi i tako dalje i tako dalje. Znači, jedno je šteta na robi, a potpuno drugo neispravna dokumentacija. Vratit ću se na deo odgovornosti vozača. Mnogim vozačima se to možda sad u ovom trenutku neće svideti, ali prosto moram da napomenem. Vozač nema odgovornost samo da vozi kamion, kombi, koje god prevozno sredstvo, mislim o kom god tipu prevoznog sredstva da pričamo. Moja topla preporuka je uvek bila da prisustuje samom utovaru. Zato što ukoliko ne prisustuje utovaru, on zapravo ne zna šta mu se stavlja u tovarni prostor. Na kraju dođe, zatvori vozilo, potpiše CMR, overi pečatom i potpisom i to krene dalje. Kad to dođe na krajnju destinaciju i ustanovi se šteta, oštećenje. Kako mi možemo znati gde je to oštećenje nastalo? Tako je. Pod pretpostavkom da pričamo o jednom najbazičnijem delu transporta, to je solo transport. Znači, tovarena roba za jednog klijenta stiglo
na destinaciju i ima oštećenje. Ako vozač posmatra utovar, on će uočiti vidljivo oštećenja na ambalaži. Ako su vidljivo oštećenja na ambalaži, vrlo je verovatno da ima i oštećenja na samom proizvodu unutar ambalaže. To se notira na CMR-u. Ukoliko izvoznik u tom slučaju odbije da to overi pečatom i potpisom, danas imamo raznorazna sredstva komunikacija. Vozač jednostavno slika tu robu, pošalje svom poslodavcu koji dalje u lancu obaveštava sve, a mi uvoznika u Srbiji. Znači, ljudi, imamo problem na samom utovaru, oštećena je roba. Ali ja bi ovde, da kažem, malo skrenula pažnju na samu vrednost robe. Kada je izvoz u pitanju, mi manje više baratamo sa praktično približnim, da kažem, iznosima. Jedna kompanija zna otprilike koliko je vrednost izvoza i koliko može biti, dok je slučaj kad imamo uvoz, tu lutamo. Neko negde u nekoj fabrici zna da mu treba roba, planer materijala je naručio robu, treba mi kamion, daj mi što pre, koja je vrednost robe ne znam, ili imam fakturu, nemam, i tako dalje, i tako dalje. Ako kažem da se dešavalo da je procena vrednosti robe bila 100.000 evra, na kraju se završilo sa transportom mašine od 2,5 miliona evra, onda ti je jasno koliko mi tu lutamo. I kada se takve stvari dese, nama su vozači zapravo naše oči i uši. Da ni sami vozači kao fizička lica nisu svesni u kakve zapravo probleme mogu da upadnu ukoliko ne poznaju procedure, propise i to na koji način treba da postupaju i da skupljaju dokaze kako bi sebe zaštitili u tom delu, posebno kad postoji posle oštećenje robe. Pa, apsolutno se slažem. Daleko od toga da želim da stavim preveliku odgovornost na vozače. Ali jedno je odgovornost, drugo je savesno ponašanje. Oni nužno time neće ugroziti možda ni sebe, ali hoće svog poslodavca, zapravo transportnu kompaniju koja ih plaća da voze. Ne treba oni sada da kontrolišu svaki dokument, ali mogu bar letimično da bace oko na iznos koji je na fakturi i da to na vreme nekome signaliziraju ako mi u tom trenutku nemamo pravi podatak. Mi pravi podatak, suštinski pričam sa aspekta logističara, nemamo ne zato što ga nismo tražili, nego zato što onaj ko je trebao da nam da, nam nije dao. Zašto nam nije dao? Pa možda je taj čovek u Nemačkoj danas ranije izašao sa posla. Možda je faktura stigla u 8 uveče pa nema ko da nam skenira i tako dalje. Mislim, svašta se dešava u praksi. Tako da u nekim situacijama dosta zavisimo od informacije koju vozač lično može da nam da. A ako nam vozač ne da informaciju, onda se desi upravo ovo. 2,5 miliona evra i vozilo došlo na granicu i šta je epilog? Ne spava niko u transportu. Apsolutno niko. Kakva šteta može da bude, nećemo ni da pričamo. A šta ako ne nađemo ograđeni parking? A šta ako nema nikog na granici da mu uradi nacionalni tranzit? Da ne ulazimo sad previše u detalje. Znači, mi moramo da baratamo nekim osnovnim informacijama. I kad pričam o vozačima, ne želim da im prebacujem preveliku odgovornost, ali želim samo da im ukažem da treba da učestvuju i da signaliziraju, ništa dalje od toga, samo da signaliziraju. Postoji problem. Evo, sećaš se, imali smo jednu situaciju, pamtim je i dan danas mi je ostala, da kažem, nedefinisana. Tovari se polovna mašina. Odlično. Znači, pazi, tovari se polovna mašina. A da li ti znaš da je polovna? U tom trenutku svi znamo da je polovna. Znači, zna se da je polovna. Vozač vidi u kom je stanju, ne javlja nikome. Obezbedi je, španeri, zategnuto, namešteno, sve super, ali je ne fotografiše. Mašina stiže na istovar, kaže oštećena.
Vozač šta radi? Ne javlja poslodavcu, ne javlja nikome. Potpisuje zapisnik o oštećenju iz nepoznatih razloga. Znači, ovo pričamo o izolovanom slučaju. Daleko od toga da su svi vozači takvi. Kroz moje iskustvo se pokazalo da su mnogo više savesniji, ali ja pričam o jednom pojedinačnom slučaju. Čovjek potpisuje zapisnik. Njegova kompanija na kraju završava na sudu. Gubi spor. Iz nepoznatih razloga gubi spor. Evo, do dana današnjeg mi je to ostalo potpuno enigma. Gde treba da plati punu vrednost mašine, polovne, sudske troškove, zatezne kamate i svašta nešto. Gde izvoznik nema čime da dokumentuje kakvu mašinu je utovario, gde kupac u Srbiji nema čime da dokumentuje kakvu mašinu je uopšte i kupio. Samo pričam o situacijama. A da je vozač došao i fotografisao mašinu i rekao, ljudi, ja tovarim ovo, cijela priča bi pala u vodu još u startu. Tako da, sa te strane pričam, daleko od toga da želim bilo kakvu odgovornost da prebacujem na vozače, ali hoću da kažem da dosta toga u tom trenutku zavisi od njih, jer oni su ljudi koji su na licu mesta. Ja verujem da su mnogi i umorni i da im nije ni do čega, ali da je neophodno da posmatraju utovar i da gledaju šta se tovari u taj tovarni prostor. Tako je, pa čak i tamo gdje im možda po procedurama vlasnika robe, klijenta, fabrike, kako god i nije dozvoljen taj utovar, onda bi to negde trebalo možda da zabeleže ili da obaveste svog dispečera kod poslodavca, odnosno nalogodavca. To se apsolutno mora signalizirati. Ljudi, ne smem da uđem na utovar, onemogućeno mi je. To se javlja dalje, da onda jedan savesni logističar obaveštava kompaniju u Srbiji, našem vozaču nije dozvoljen pristup utovaru. Ono što ja stalno negde ukazujem, da vozač mora pre nego što preuzme tu robu, da eventualno ako vidi bilo kakve neregularnosti, da roba nije dobro složena, da je nešto drugo, da fali jedna kutija u ustrečovanoj paleti, to sve treba negde napomenuti i prosto evidentirati kao primedba na tovarnom listu, jer na taj način on ograđuje svoju odgovornost da kada takva roba stigne na istovar, da se zna da je takva roba i preuzeta. I to je ono što sam ja primetila kroz praksu, da vozače generalno, mislim, ceo posao je takav da je brz i svi gledaju samo stignu, svi prate neke rokove i onda se u tome u suštini i gubi suština posla i onda dođemo do toga da je vozač taj koji na istovaru zapravo može najviše da ispašta, a to nije suština priče. Suština priče je da oni budu dovoljno edukovani, da znaju svoja prava i obaveze i da na taj način mogu da očuvaju i prava obaveze svog poslodavca koji je imao polisu osiguranja odgovornosti. Jer čak i tamo imamo neke primere u praksi da čak tamo gde i vozač napravi grubu nepažnju u vezi sa prevozom robe, da je po određenim uslovima određeni osiguravači na tržištu, mislim tako bi generalno trebalo kad pričamo o osiguranju odgovornosti, sad ovde je osiguranje odgovornosti prevoznika, osiguravače bi trebalo da isplate štetu oštećeniku, odnosno ako njihov osiguranik prevoznik, onome koji je taj prevoznik svojim delovanjem oštetio, a oni ako utvrdi da je vozač napravio grubu nepažnju koji je zaposleni zapravo kod prevoznika, mogu eventualno uputiti regresno potraživanje. Ali opet, ni ta gruba nepažnja nije tek tako olako da se shvata, to treba dokazati. To je ono što smo i pričali. Gruba nepažnja je nešto što je vrlo teško dokazivo. Dokazivo, tako je. I odmah želim ne da se ogradim, prosto hoću da kažem da ovo nije ništa upereno protiv vozača. Naravno, slažem. Nego upravo da se podigne svest koliko je bitno njihovo prisustvo i njihova informacija. Znači, niko njih ne posmatra kao ljude koji samo voze kamion. Kao što rekoh, oni su naše oči i uši u XY situacija i mogu i nas i svoje poslodavce sačuvati mnogih problema daljih. U dokazivanju bilo čega. Zato što kada ta roba stigne na krajnju destinaciju, uvoznika u Srbiji više nije briga gde se šta tačno desilo. Njega interesuje njegova roba, njegovi novci. Pričamo o all risk osiguranju, vrlo retko pristaju na to kada im se ponudi.
insistirano je da se nudi uvek, ali, kažem, nekako ta svest i dalje dođe se do toga tek kad se šteta desi. Onda negde dobiju svest kada nastane neki događaj gde nastanu gubici. I to je ono što ja stalno ukazujem da kompanije moraju da vode računa o tome i svaka kompanija koja se bavi nekim ozbiljnim poslom, a posebno transportom gde je veliki rizik, jako je bitno da klijenti u tom smislu budu svesni rizika, da ga razumeju i da upravljaju njime. Zanima me u kom delu vi kontrolišete rizik, kakvog prevoznika birate, da li imate neke sisteme, neke skale, procene, koji su prevoznici pouzdani, sa kojima radite redovno, eventualno neke koje angažujete po poslu. Kako vi uopšte ulazite do toga da dođete do prevoznika kojem ćete prepustiti tu odgovornost da preveze za nekog važnog klijenta robu koja može da se ošteti i to da nam prouzrokuje razne probleme u kasnijem procesu? Pa prvo moram da kažem i da naglasim da klijenta kao nekog ko je nalogodavac transporta apsolutno ne interesuje ko vozi robu. Kada je reč o prevozniku, mi smo za njih prevoznik. Nebitno. Znači, ako je u pitanju špedicija, špedicija je prevoznik. Da li će špedicija angažovati podizvođača, njih to ne interesuje. Jedna ozbiljna špedicija mora imati sistem provere svojih prevoznika. Uglavnom, za osetljive poslove i poslove gde su, da kažem, rizični rokovi isporuke se angažuju komitovani prevoznici koji su isprofilisani za tu vrstu isporuka, ali kada se desi iz nekih razloga da prevoznici nemaju dostupne kamione, planirani su recimo za utovar, pa se desi da im vozilo ostane duže na carini, ostane duže na istovaru i da ne mogu da ispoštuju te rokove, prinuđeni smo nekad da tražimo vozila i sa tržišta, sa berzi. Ukoliko firma podizvođača nije nikada bila angažovana od strane jedne velike špedicije, svaka ozbiljna špedicija mora da ima neki sistem provere. Provere se vrše na osnovu toga što se dostavljaju CMR polise, koje se dalje prosleđuju osiguravajućim kućama da se provere da li su te CMR polise validne. Kada se desi da proverimo prevoznika i kada dobijemo povratnu informaciju da ima validnu CMR polisu, u tom trenutku ulazi u sistem. Ali pored te CMR polise pretpostavljam da se proveravaju neki drugi aspekti u smislu solventnosti, boniteta, pera. Naravno, ali kažem... Je polisa u suštini nešto, da kažem, ključno? Polisa je ono što nas zapravo interesuje. Da, polisa jeste bitna. Polisa je u tom smislu ključna. Dakle, koliko podizvođač ima problem sa naplatom nekih na drugoj strani potraživanja, nije nešto što nas treba preterano da interesuje. Nas treba da interesuje da li on ima odgovarajuću CMR polisu i da li je validna. Onog trenutka kada se ispostavi da je polisa validna, prevoznik ulazi u sistem i angažuje se. Ono što sam primetila da obično svim tim licima u procesu nije jasno zašto je ta polisa neophodna, a neophodna je upravo iz tog razloga što je to zvaničan dokument i to je upravo osiguranje gde naknadu iz osiguranja plaća osiguravač ukoliko se utvrdi osnov plaćanja štete i to na neki način štiti poslovanje kako prevoznika, tako i vlasnika robe ako govorimo o kargo osiguranju. Ta provera polise jeste bitna, međutim, često puta gubi suštinu ako vi proverite polisu za prevoznika kojeg ćete angažovati i na koga ćete, na primjer, izdati nalog za transport, a onda oni, na primjer, uzmu vučno vozilo da bude od jednog prevoznika, a poluprikolicu od nekog drugog i onda tu možemo doći u problem. U međunarodnom transportu nosilac posla je prikolica. Ako pričamo o velikim vozilima. Znači, ako pričamo o šleperu, Megi, Variusu, nebitno u kom vozilu, znači roba se nalazi u tovarnom prostoru prikolice. Ako je prikolica vlasništvo jednog podizvođača, a tegljač vlasništvo drugog podizvođača, oni moraju imati međusobni ugovor. Da li oni to znaju?
To se u praksi izbegava. Ne mogu reći da se ne dešava. Dešava se u ekstremnim situacijama, zato što zapravo to može doći samo ako su neke firme, sestre u pitanju, bliski prijatelji, poznanici, sad da ne nabrajam situacije, ali ja imam situacije, a i verovatno mnogi kolege iz prakse, gde vozač iz iste firme neće da uđe u kamion drugog vozača iz iste firme, da upravlja njegovim vozilom, a kamoli da prekači ili šta god drugo da uradi. Tako to je odgovornost na visokom nivou. Jeste. To je savesno ponašanje vozača. To je savesno ponašanje jeste, ali i neki respekt koji postoji među vozačima. Znači, vozači imaju kamion koji su zadužili, pričamo o traku, ako iz iste firme, nebitno je na koji će biti prekačen. Sad, da ne ulazimo u detalje. Može tu proizilaziti i raznih problema. Ako je jedan tegljač došao na utovar, pa drugi tegljač nastavio put, ali to se u praksi jako često dešava. Iz više razloga. Ima mnogo prevoznika koji samo određene tegljače šalju na utovare po Srbiji, a potpuno druge tegljače šalju na put. Ali kada dolazimo u situaciju da ako misliš na istu matičnu kompaniju, da koristi jedan tegljač na utovaru, a drugi da šalje na put, a prikolica naravno ostaje ista, jer ima i carinsku plombu i CMR osiguranje, mi tu nemamo nikakav problem. A ukoliko dođemo u situaciju da se nalog izda jednom podizvođaču, a taj podizvođač da nalog nekom drugom, tu može doći do problema, jer onda mi moramo proveriti tog drugog podizvođača, ali tu je komplet sve drugo, i drugi tegljač i druga prikolica. Osiguranje odgovornosti i odgovornost se gleda u odnosu na pravno lice, a ne u odnosu na kamion. Međutim, ovde je problem na našem tržištu, to, na primjer, na inostranim tržištima je već prihvaćeno, ali mi ovde radimo osiguranje na registarsku oznaku kamiona ili prikolice ili poluprikolice. Znači, to je samo na vozilo koje ima nosivost, a nosivost imaju kamioni, prikolice i poluprikolice, tegljače imaju nula nosivost. I od pre nekoliko godina na tržištu su ukinuli da se tegljači osiguravaju po CMR konvenciji, s obzirom da to nema nosivost i onda samim tim ne nosi rizik. Ali je tu propušteno da se ljudima objasni da tegljač nosi odgovornost upravljanja onom poluprikolicom iza njega od 24 tone, koja zapravo treba da bude osigurana. I onda ako bi tu došlo do nekog disbalansa, čovek može da izgubi pravo na naknadu iz osiguranja. Ukoliko se utvrdi da je polisa neodgovarajuća u smislu onoga ko nosi odgovornost. A nosi odgovornost oni ko upravlja vozilom. Jeste, ali ja moram reći da su to izolovani slučajevi. Ja se nisam susretala toliko često, pa mogu reći skoro nikada, da je tegljač jedne firme, a poluprikolica neke sasvim druge. Bar u mojim slučajevima. Mislim, ono što je meni poznato. Zato što, kažem, retko se dešava da jedna firma da tegljač, a sasvim druga da prikolicu. Jasno. Može se desiti da se iznajmi kamion, da vi date nalog jednom prevozniku, a on iz XY razloga, zbog nemogućnosti da ispoštuje rokove, postavi vozilo na vreme, ustupi svoj utovar nekoj drugoj firmi, ali ta firma opet podleže određenim proverama koje su iste kao što važi za ovog prethodnog. Znači, mora imati validnu CMR polisu. Koliko su oni svesni toga da oni ne poznaju propise, jer kada roba stigne na istovar, oni kažu ne, ali ja ništa nisam kriv. Međutim, oni ne shvataju da ako nisu stavili adekvatnu primedbu na tovarni list i ako se nisu uverili da su preuzeli zaista robu u tako ispravnom stanju, ne shvataju da je na njima teret dokazivanja zapravo da nisu odgovorni za štetu koja je nastala. Isto kao, na primjer, i klijenti.
Oni šalju robu, pakuju je, kako je pakuju, a nisu svesni da pakovanje nije predmet osiguranja, čak ni po kargo osiguranju. Znači sad kad pričamo o kargu, mi sad ovde malo miksamo i odgovornost prevoznika i kargo osiguranje. Kargo osiguranje je bitno za klijente, ali sam isto tako primetila da oni takođe nemaju svesnost o tome, da oni mogu poslati možda lošije upakovanu robu koja zahteva bolje pakovanje i smatruju da će to, ako imaju ugovorenu polisu, da pokrije. A to je jedna od glavnih stavki koje su odbijajuće, jer je u suštini pakovanje robe odgovornost pošiljaoca, to nije odgovornost prevoznika. Pa jeste, ali vidiš koliko je to jedna specifična, da kažem, priča. Bila si sa mnom prisutna jedne prilike kada smo mi suštinski imali problem sa neuslovnim pakovanjem. Znači, električne komponente koje se pakuju u obične kartonske kutije. Da. I pokislo je. Okej, da kažemo, prokišnjavala je cerada, desilo se ovo ili ono, bio je potop napolju, prosto dešava se, ali zašto je to pokislo? Zašto je to u kartonskoj kutiji? Za početak. Hoću da kažem da krajnji korisnik uopšte nema svest o tome. Vrlo često. Niti može bilo šta da uradi na tu temu. I cijela poenta ove priče u ovom trenutku, u ovom segmentu našeg razgovora, po meni se svodi na zaštiti prevoznika. Zapravo na zaštiti prevoznika. Jer prevoznici su ti koji su izloženi mnogo velikom riziku. Ne čak ni špedicije. Špedicije da li će da se izbore, da li će zarad partnerskih odnosa da pokriju neki trošak, ali jedan mali prevoznik, ne moramo pričati ni o velikim, pričamo o prevozniku od 3-5 kamiona. Koje su njegove šanse da u ovom poslu se odbrani? Vozači kao vozači, bojim se koliko god ja imala respekta ili podržavala ih u svakom segmentu njihovog posla, često ne postupaju, da kažem, ne postupaju sa pravilima kako bi trebalo da bi se zaštitili, ne oni, nego da bi zaštitili kuće za koje rade. Zato što, eto, ne prate utovare, ne prate šta im se tovari u prostor, ne napominju, ne signaliziraju na vreme. A sve to kada stigne negde na isporuku, bojim se da je onda kasno, jer utvrditi gde je nastala šteta je jako teško. I onda se sve svodi na tog prevoznika. I on trpi najveći teret. I u ovom smislu, čak i klijenti koji odbijaju all risk, traže svoje. Traže svoj novac, traže pokriće štete. A da li si mogao da uradiš nešto, da pakovanje bude uslovno? Da li si mogao da signaliziraš na vreme? Zatekli smo se u situaciji kada ja pitam, dobro, a kolika je vrednost robe na tom kamionu? Ne zna. A roba stigla u Srbiju. A on ne zna. I kako mi možemo svu tu krivicu svaliti na jednog prevoznika? Kada nešto ne znam ja kao logističar ili key account manager, nazovi koje god hoćeš zvanje, ne zna nalogodavac moj vrednost robe na kamionu. A po defaultu ne želi osiguranje, zato što je to neprihvatljivo za kompaniju. A onda želi da se naplati 100%. To je problem, to isto dosta pričam s klijentima, oni, posebno ti inostrani klijenti, oni svi imaju već to svoje globalno osiguranje kod tih matičnih kompanija. I to su te polise koje često puta imaju i veće učešće u šteti, odnosno franšiza, to može da ide 5-10 hiljada evra. I onda naravno ovde je kompanija koja posluje na lokalu, nema interes da pravi dodatni trošak zapravo svojoj firmi i tu zapravo ulazimo
u problem, a opet s druge strane pitanje je koliko su ljudi koji rade po ovde domaćim kompanijama za internacionalke upoznati sa da kažem, tom lepezom rizika i pokrića tih globalnih polisa. Za sve te neke štete do 5.000 eura teško da bi mogli da se naplate. Pa, kao što rekoh, nije sada ni bitno da li jedan prevoznik ima CMR policu koja pokriva 100.000 eura, 200.000 eura, 300.000 eura. Poenta je da se naplaćuje po kilogramu oštećene robe. Tako je. Kada se utvrdi krivica prevoznika. Dobro, tu samo moram napomenuti, osim ukoliko se ne bi utvrdila gruba nepažnja ili da je bilo pod uticajem alkohola i narkotika, u tom smislu bi on odgovarao do fakturne vrednosti. Ali da, ima dosta, da kažem, tih neusklađenosti kada fakturna vrednost nije u skladu sa kilogramima robe kad se pomnože sa 10 i onda klijenti negde tu se osjećaju oštećenima, a to je opet iz nekog nerazumevanja, da kažem, kao što i prevoznici često puta ne razumeju ograničenje svoje odgovornosti i da oni odgovaraju isključivo po kilogramu. I to je negde bitno zapravo napomenuti, jer neznanje košta i neznanje je ono koje zapravo svi plaćamo u tom procesu ako nismo dovoljno upoznati sa našim pravima i obavezama i to šta sve treba da ispoštujemo od propisa da bismo imali osnovu za nadoknadu štete od strane osiguravača. Pa upravo u tome jeste ono što sam želela da istaknem. Da prevoznici zaista treba da edukuju svoje vozače i da podignu svest, da budu prisutni prilikom utovara, jer samim tim će štititi sebe i svoj interes, jer ako se roba vidljivo neadekvatno tovari, to mora biti iskomunicirano. Sve dalje dolazi do teško dokazivog dela gde mi možemo da kažemo ne, roba je tako utovarena. Tako je, i to je ono što se zapravo savetuje da vozači uvek ono što smo pričali i na utovaru prave slike pre no što zatvore i na istovaru kad se otvori kamion da prave slike i ono što ni klijenti ni generalno ljudi u ovom procesu ne shvataju da kada nastane šteta da odmah treba da se skupljaju dokazi. Jer ti kad prvo po zakonu bi trebalo da prijaviš 3 dana od dana saznanja za nastanak štete, trebalo bi da se prijavi šteta. Ali u transportu je dodatna problematika to što ako se na vreme ne zadrža određeni dokazi, teško je ustanoviti u kom delu transporta je nastala šteta. A pritom mi ovde pričamo o najosnovnijoj organizaciji drumskog transporta, šta je sa intermodalnim, sa brodovima, sa železnicama i tako dalje. Tako da, to je malo teža tema, to ćemo za neki drugi put. O brodskom transportu se može pričati danima i osiguranjima tu. Ali mi smo izabrali da pričamo o jednom najbazičnijem vidu transporta, a to je, da kažem, pun utovar, idemo od tačke A do tačke B. Bez međuskladištenja, sve, i ovo je komplikovano, dodatno. A zamisli tek 2 pretovara, 3 pretovara. I onda ako ti meni daš da ti prevozim kristalni luster, bez ikakvog upozorenja, bez adekvatnog pakovanja, koji košta ne znam koliko, ili mermernu pregradu, ploču, ili lampu. Imali smo lampe, fantastičan primer, sećaš se možda. Imali smo oštećenih lampi pa se jave posle 6 meseci. I tako neke situacije. Mi moramo deliti na uvoznike i izvoznike robe, kako god ih posmatraš, sa kog god aspekta. Imamo velike sisteme, fabrike. U velikim sistemima postoji sektor logistike i ljudi logističari apsolutno razumeju neke bazične stvari. Oni su u korelaciji sa, recimo, nabavkom direktnog materijala, sa koordinatorom proizvodnje. To sve mora biti sinhronizovano, ali ako ti uzmeš malu jednu firmu koja se bavi uređenjem interijera, realno da pričamo da li ta firma ima sektor logistike, nema. Tim transportom se bavi neki možda arhitekta ili neko moje struke koji apsolutno ne smatra ni da je bitno da to istakne. A to je itekako bitno. Da li je to lampa ili krevet. Tako je. Tako da moramo... Tu se vraćamo sad na ono da je bitno angažovati špeditera koji će zapravo o tome svemu da... Tako je. I špediter je jedan dobar logističar.
ponavljam, temeljan logističar mora da zna šta prevozi od robe. Po svaku cenu mora znati šta prevozi od robe, jer time štiti sebe, kompaniju za koju radi i prevoznika koji tu robu prevozi. Tako da u takvim slučajevima mora se ovaj krug zatvoriti da bi ljudi bili zaštićeni, jer ne treba izlagati krajnjeg, da kažem, onog u lancu, a to je prevoznik, nepotrebnim troškovima i nepotrebnim rizicima, jer kroz svoju karijeru sam se upravo susretala sa situacijama što, možda ne ja lično, ali sam čula i znam za slučajeve gde su prevoznici plaćali prosto neke stvari koje nisu bili do njih. Tako da nije ovo atak nikakav na klijente. Samo želim da podignem svest i kod klijenata da je vrlo bitno iskomunicirati šta se zapravo tovari. Znači nije isto kristalna, ne znam, lampa, luster, pločice, laser, ili delovi za automobilsku industriju. Mi moramo znati šta prevozimo i ako ništa drugo, a pored svega toga i vrednost robe. U tom smislu se formiraju i drugačije premijske stope, drugačije premije osiguranja. Ne znaš da li prevoziš General Cargo ili nešto drugo, ali evo, ja iskustveno znam iz segmenta koji sam ja radila, a šta prevozite? Delove za automobilsku industriju. Da, to mogu budu kablovi koji ako iskisnu, to je to. Da li je kabel, da li je konektor, da li je tapacirung, da li je kontrolni panel, znači ne znam. Da li je elektronika ili... Da li je elektronika koja se prevozi u kutiji, konektori koji se prevoze u kartonskim kutijama. I to je ono što je problematika, što znaš, sve je super dok funkcioniše super. Pa dobro, osiguranje je kocka. Kreneš, došao si na utovar, stigo si na istovar, nije bilo problema, super. A šta kad bude problem? A šta kad se desi problem? Onda se svi hvataju za svaki segment potencijalno propusta i otprilike ne bih ponovo se vraćala gde se to slije, ali se slije na jednu određenu grupaciju ljudi, što mislim da u najmanju ruku nije fair. Da, tu se slažem sa tobom, ali opet zato sam ja negdje došla na ideju da započnem ovaj podcast upravo jer sam videla da je na tržištu puno nepoznanica i nerazumevanja generalno i da svi problemi i izazovi koji se javljaju u poslu idu iz tog nekog neznanja i neupućenosti dovoljne. I onda mi je tu bila i negdje ideja da otvorim podcast gde bi nekako digla svest ljudima o značaju osiguranja i generalno ne samo osiguranja, nego uopšte vezano za taj transport koji je vrlo kompleksan proces. To je bio negde za cilj da bi se podigla svest kako vozačima, tako i prevoznicima kod kojih rade, tako i špediterima, pa na kraju i vlasnicima roba i dobavljačima. Pa vidi, od vlasnika robe sve potiče. Zapravo od vlasnika robe sve potiče. Na jednom logističaru je šta će saznati, ali ne možeš ti saznati nešto od vlasnika robe ako ni on sam u tom trenutku nema saznanja o tome. Zašto? Ne zato što nije zainteresovan, nije opskrbljen informacijama. Vidiš, ja kad sam počela se bavim ovim poslom, imala sam situacije da su ljudi iz mog privatnog života bili kao, šta radiš to? A što si ti na telefonu non stop? A kakve su ti to poruke? Šta se tu za Boga dešava? Šta, kao kamion došao, kamion otišao? I onda sam ja prestala da pokušavam ljudima da objasnim šta se tu zapravo dešava. I čime se baviš. I čime se bavim, jer dok ne prođeš kroz to, jer to su neprospavane i neprospavane noći, i statusi i u 2, i u 4, i u 6, i da ne pričam šta sve ne. Ali bitno je imati osnovne logističke podatke i bitno je pružiti pravovremenu informaciju, jer pravovremeno pružena informacija, da li to bilo daleko bilo o saobraćajnom udesu, o zastoju na granici, o koloni na putu, o bilo kakvim nepredviđenim situacijama je ono nešto što brani logističku kuću, brani prevoznika i klijenta na kraju pred svojim krajnjim kupcem.
Tako da je vrlo bitno dati informaciju i imati informaciju. I svakog prevoznika, svakog vozača kojeg si ispratio na put, zapravo biti s njim do kraja puta. Ja sam nedavno obučavala jednog mladog kolegu koji me pitao: a koliko si ti transporta organizovala u životu? I meni je bilo jako žao što uopšte nisam mogla da stvorim ni sliku otprilike koliko sam ja zapravo ljudi poslala na put. I onda smo se vratili, ima jedna ruta koju ja jako volim, onda smo se vratili samo 2 godine unazad na jednog klijenta i na jednu rutu. Ja sam došla na brojku od blizu 1000 izvoza mega. Samo jedne rute. I jel si imala na toj jednoj ruti šteta? Ne. Ne, to me je zanimalo. Imao je prevoznik, ali i to je rešeno. Imao je, napravljena mu je šteta na istovaru i na utovaru, ali i to smo rešili pravovremenom reakcijom. Ali hoću samo da ti približim za skoro 10 godina rada. Kad se vratim na jednu rutu, koliko je to vozila i ljudi ispraćeno na put. Da. Gde sam bila uz njih, malte ne... 24/7. Pa, 24/7, jer automobilska industrija podrazumeva 24/7. Tako radi profesionalac. Hvala. Hvala kod toga, kad spomeneš da je to jedan, da kažem, zahtevan posao, ako si profesionalac, naravno, koji se može svesti na 24/7, da ne kažem kao hitna pomoć. Mene zanima, pošto možda će nas gledati i neki mlađi naraštaj, šta bi njima dala kao neki savet, da li da ulaze u ovaj posao ili to zavisi možda od njihovih nekih afiniteta i, da kažem, sposobnosti i toga kakav im posao više leži. Da li bi ti ovome nekom posavetovali i kakav taj neko treba da bude da bi mu zapravo taj posao legao, da tako kažem? Pa, ovaj posao da bi radio, zaista čovjek treba bude spreman dosta da radi, da bude temeljan, da bude spreman na jedno dinamično okruženje, da bude spreman na izazov, ali ja možda i nisam najbolji primer za to. Ja sam kao dete volila da radim, ideja mi je bila da radim u kontroli leta. Pa me moj stric koji je bio vazduhoplovni inženjer i sa dugogodišnjim iskustvom u JAT-u rekao, a ne, to je stresan posao. I onda ja na kraju... Kakva koincidencija, zamisli? Da, ja na kraju dobih svoju kontrolu leta. Ali da, radila, mislim, ja kako sam involvirana u drumski, tako sam bila i u avio, i u brodski, i čartere, i hand carry pošiljke, i sve što možeš da zamisliš. Ali za ove mlađe naraštaje, pa ja bi im samo preporučila, ako vole izazov, ako vole neizvesnost, ako umeju da balansiraju, ovde je vrlo bitno amortizovati stres. Ako ne znaš da amortizuješ stres i ako prenosiš na sledećeg, sve pada. Sve se ruši kao kula od karata, zato što je ovde bitno amortizovati stres. Kad kažem amortizovati stres, ja sam umela da dobijam telefonske pozive na 5 minuta. Na 5 minuta. I sad zamisli ako ne vladaš tim, šta može da se desi? Ako oni osete moju paniku, sve odlazi, sve se ruši. Tako je. Tako da bitno je amortizovati stres, vladati stresom, znati šta radiš, ne plašiti se da pitaš. I sa sigurnošću mogu da tvrdim da nijedan radni dan neće biti isti. Zato što nikad ne znaš gde će dan da te odvede i koliko će dugo da traje. Ali jedino što mogu da obećam je da je posao jako zanimljiv. I urnebesan. Pa, urnebesan. Nije za ljude koje vole monotoniju, jednoličnost. Safe place u suštini. Da, ja sam više taj adrenalin, meni to prija. Ja ako nemam izazovan posao, što bi deca rekla, to me ne radi. Pa dobro, da. To se slažem.
Ali to kad si spomenula za kontrolu leta, pošto je moj tata studirao saobraćajni fakultet, kad sam ja trebala da upišem, on je mene hteo da gurne da budem kontrolor leta, međutim, meni je tada u tim godinama to delovalo previše odgovorno i onda sam ja se usmerila na druge stvari, ali sam opet neko završila u kamionima i avionima. Pa eto, to hoću ti kažem, ja sam htjela da radim u kontroli leta, po struci sam totalno nešto drugo i opet završih u logistici. Ali ista nam je sudba. Nekako smo svi završili u istom loncu, iz kojih god razloga, ali bitno je da se tu dobro snalazimo i ništa nije lepše nego na kraju dana na dana, noći, čega god, kad posao koji radiš bude završen. Da, to se slaže. I to uspešno završen. Tako je. To mogu workeri. Tina, meni je drago što smo danas vodili ovaj razgovor. Nadam se da je i za tebe bio konstruktivan kao i za mene. I ono što bih ja posebno htjela ovako javno da ti se zahvalim, što si pristala na to da učestvuješ u snimanju moje prve epizode ovog podcasta, što meni izuzetno znači. A posebno što znam da generalno nisi neko koji ima afinitet da se druži sa kamerama, tako da mi je drago što si izašla iz svoje zone komfora. Ako ko želi u tome da se isproba, može da izađe iz zone komfora. Ja shvatim koliko je to divno. Dragi gledalci, drago mi je ako ste oslušali ovu epizodu od početka do kraja. Nadam se da je bila korisna i konstruktivna za vas, da ste dobili neke nove upute i saznali nešto novo. Ukoliko je ovo za vas bilo korisno, zapratite nas na Instagram stranici Transport Rizik Osiguranje, Protos, a više o nama možete pogledati i na web sajtu www.protospodcast.com. Također, ukoliko vam se ovo svidilo, možete da nas lajkujete i subscribe-ujete i volila bih da ostavite vaše komentare. Također, ukoliko imate dodatna pitanja, sugestije, ideje ili neke teme koje biste željeli da čujete u narednim epizodama, možete mi pisati na ana.milinović@protospodcast.com. Hvala ti još jednom što si bila danas. Hvala i tebi, bilo je zadovoljstvo.